Kad vi ne možete da postignete 3% koliko je planetarna stopa rasta, onda znači vaša mašina ekonomska ne radi dobro. I sad vi mene pitate, a kad postignete 0,8%, pa kažete sad ćemo to duplirati, jel da, na 1,8%, to izgleda kao velik zadatak. Statistički to je bedno, opet ispod 2%. To je apsolutno nedovoljno za jednu siromašnu zemlju, jer sve siromašne zemlje, kad počnu nešto pametno da rade, odmah imaju velike stope rasta. I da ne dužim dalje, ja ne vidim po tome šta se najavljuje za 2016. godinu, vidim jednu inerciju stagnacije u svemu, odustajanja od velikih poteza. Bez velikih poteza i rizičnih poteza u ekonomiji ne možete da idete većim, krupnijim koracima napred, a to je vrlo neophodno.